Mi imamo privilegiju i čast da otvorimo prvi zavod za medicinu rada u Pirotu. Ja sam pravila ono, medicinu rada u zdravstvenom centru, pa evo sad ću zajedno s kolegama da pravim i zavod za medicinu rada, ali ima jedan pametan čovjek je rekao da je dobar čovjek uvek početnik. Da, međutim, ruku na srce da priznamo, a ne bih da kritikujem. Medicina rada u kojoj ste radili, tako, bilo je dosta grča, dosta muka različitih i tako dalje, koje su bile, prošle od slučaja do slučaja. Imam utisak da ovde sve zavisi od vas dvoje, odnosno... Ima još tu rad kolega, pet specijalista medicina. Da, ali koliko sam razumeo, vi ćete organizovati ovaj posao. I ovde ćete raditi pre svega za nas pacijente, u smislu da nam bude lakše i brže. Evo ovako, Zavod za medicinu rada je jedna multidisciplinarna ustanova. Dakle, osim našeg profila, specijalista medicine rada, ima i oftalmologe, ima i psihologe, ima i psihijatri. To je tim koji je najčešće potreban za izvođenje raznoraznih pregleda. Naš cilj će u načelu biti podizanje nivoa bezbednosti i zdravlja na radu iz dva razloga. Počeću prvo od onog banalnijeg. Kažu da države koje ulažu više u bezbednost i zdravlje na radu imaju bolji GDP od onih koje manje ulažu. Naravno. To je prvi razlog. A onaj bitniji za nas je da podignemo nivo bezbednosti i zdravlja na radu, naročito na takozvanim mestima sa povećanim rizikom, što u stvari podrazumeva veću verovatnoću da ti ljudi obole od profesionalnih bolesti, takozvanih bolesti u vezi sa radom i da imaju manje povreda na radu. Zanimljiv je podatak Međunarodne organizacije rada koja navodi da godišnje u radnoj populaciji u svetu se dogodi 120 miliona povreda na radu, od kojih je negde oko 200.000 sa smrtnim ishodom. Naš zadatak će dakle biti da probamo da sučelimo zahteve radnog mesta sa zdravstvenim sposobnostima konkretnog čoveka koji će raditi na tom mestu. Ukoliko više u tome uspemo, naravno pri takozvanom prethodnom pregledu, odnosno pregledu kada čovek stupa u radni odnos, a naravno i tokom praćenja kroz kontrolno periodične preglede, trebalo bi da smanjimo nivo i povreda na radu, i profesionalnih bolesti, i mnogobrojnih bolesti u vezi sa radom. A da povećate GDP. A indirektno i da povećamo GDP. Da. Pirot jako nije neki preveliki grad, ima dosta radnog stanovništva. Da. Mi smo pre svega preventivna grana, odnosno bavimo se preventivom, jer to je sve preventiva, to šta mi radimo. I trudit ćemo se da u timu iskusnih lekara koja ćemo imati, odradimo to na najbolji mogući način, jer ćemo kao svoj zadatak imati takozvanu poslovnu izvrsnost. Da. Koliko mi je Dragan rekao vlasnik, napravili ste, Boga mi, pirotsku reprezentaciju. Neka izvini doktor, ima dosta poznatih pirotskih lekara. Jeste, to su ljudi koji su i radili kao konsultanti još u bolnici, odnosno u zdravstvenom centru ili domu zdravlja, kako god. To su dobri stručnjaci, ljudi koji su posvećeni svom poslu i mi se nadamo dobrim rezultatima. A pre svega na korist ili na dobrobit naših klijenata, jer to nisu naši pacijenti, to su naši klijenti. Tako je.